80. Janko Đenov namontira ti neku strava muziku tipa Let's Get Physical. U tom momentu ja sam obučena u ove ultra fancy helanke, koje nemojte da pitate zašto ih uopšte posjedujem. Ali, s obzirom da nas konstantno zezam na lokicu i nove Amerikanke, onda... Let's work out together, ladies! Kako one to kažu na ovim kanalima. Današnji trening, 20 sekundi rade, 10 sekundi pauze. Radimo dosta skipa ili aerobik stepa. Treba će vam dve flaše. Dve. Tako zaustiti dolepšenu flašu. Ja ću koristiti moje dva fancy tegića. Čisto da budem u kompletnom outfitu. Da li smo spremni? Od brojeva. Znači, krećemo sa skipom. Ja sam malo krateta. Dakle, ću ovdje da se stacioniram. Znači, idemo hop, hop. Hoće malo ovi sa strane da budu. Da, ovo što nije prijatno, da se daš mi reći. Druga, sve smo u fazonu joge. Idemo onaj pres, znači glavom dole. Uzmemo ponovno skip. Ja ne mogu s ovom žvakom. Krenula sam. Htjela sam bude kompletno foradna. Idemo. Sljedeće, iz ovog idemo provlačenje, gore, to znam još što radi joga, ovo jako teško radim i mnogo mi je teško, idemo nazad. Niski start, znači te više. Sad moj košarkaški trener je rekli, ovo nije nisko. Ali ja vam trebni sad. Znači idemo stavić, stavić. Brzo noge, brzo. Dobro, stresemo. Ponovo uzimam ove. Imaju crossfitter i kao, ja radiš aerobiku tim patika. Idemo. Opa. Hop.
ruke, noge gore. Slušajte sad, morate ovo da uradite 3, 4 ili 5 krugova. Lagano danas, ajde, vidimo se sutra.